Zdravo svima, ja sam Nali, dobrodošli nazad na moj kanal. Danas idemo na Palić, idemo u Zoovrt. I pošto ja inače nemam baš kontenta, kao što ste mogli da primijetite, ja sam odlučila da bi to možda mogao biti zanimljiv vlog. Pa sad ne znam, vidjet ćemo. Naočare za sunce su mi u torbi, inače da vam snimim outfit. Obukla sam ovu belu neku bluzu, ove pantalone, ove patike. I ponao sam ovu torbu, ne znam koliko se vidi. Jako volim tu torbu da nosim, samo što nije baš dobra za putovanje, jer ne može baš puno stvari da stane unutra. To sam skontala, bukvalno ništa mi nije stalo. Uglavnom, znam da su svi bili na Paliću od ovih mojih što me gledaju, ali skontala sam da me ne gledaju samo ovi moji, već neki koji nisu, kao koje ja ne poznajem. I da, puno subscribera dobijem u poslednje vrijeme, što mi stvarno mnogo znači. I ja žurim, ja sam zadihana, jer kao što svi znate, ja uvijek kasnim, tako i ovog puta kasnim. Treba da se nađem, pogodite s kim, naravno znate vi s kim, s mojim bestikom. Ja vam se javljam kada stignemo tamo. I eto, nadam se da će vam se svidjeti ovaj video i da će ovaj vlog biti zanimljiv. Sad smo tu kod peciva iz Linde, kao što možete da vidite, tu su peciva. I sad ćemo nešto da izaberemo, da uzmemo piti. Ja imam pitu ispod face, inače ogromno, ali nisam debela, samo vam se čini. Uglavnom ne znam šta da uzmem da jedem, stvarno sam gladna, šalim se, nisam gladna, našla sam kući koja stoka, ali bit ću gladna, 100%. Hoću krofne, evo, jednu, pa samo jednu, neću više. Što vidite, mi se zdravo hranimo, kupili smo sve peciva, ali tu su jabuke da izvuku prosek. Inače, rekli su da ne smemo snimati, tako da moram... Evo, ne znam da li se vidimo od sunca, ali uglavnom... Ali stigli smo prvi život, najsi. Stigli smo do prvog životinja, iskuliraj mala. Evo sad se vidim, sad se vide i ove ptice, kako su slatke, sad ćemo da ih snimimo. Kako su medene, ne vide se, ako pokušate, ako uspete... Neću da gurnem prst, ne daj Bože nikom. Inače, evo dokaza da ona želi mene da ubije, već u svakom videu tako nešto me sprda, ali volimo se mi. Ona mi je ko mama. Baš su medeni. Inače, snimat ću vam tako malo po malo, pa će to da bude neki veliki vlog. Nadam se zanimljiv. Još ne znam kakav je plan i program. Nema plan i program. Inače, ovo je Vodić. Javljamo se kasnije. Vodić. Ja mislim su ovo are, ali nisam sigurna. Kako su slatke, a nisu to rože ljubave životinje today? Hello? Or not? Ne vide nam se drugari, prijatelji, friendovi, krokodili. Ali go kornjača, sad ćete... Ali gatačka kornjača. Pa i nije baš nešto. Pa da. Evo ga, vidi kako je sladok. Evo ga, friend. Hello, friend. Iskreno, bili su i veći, ne znam šta se događa. Thank you.
da vidim. Evo ih jedan, ne znam da li vidite. Ona nosi sve vode jer kao što vidite jedina ima ranac. Ja sam ponela ovu torbu. Ovu. U šta, u koju ništa nestane. Ne! Ne, može se ići dalje. Gledajte ovo, ograđeno je. A vidite, tamo su mali Bambi. Ja kada sam bila mala, ja sam čupala onu tamo travu i hranila Bambije. Laj, kako ste i vi to radili. Ajoj. Čekajte, evo ih mali Bambi moji, omiljeni. Omi je inače bio omiljeni dao za vrta kada ja hranim Bambije, kada ih mazim i družim se sa njima. A to ne može više tako da bude. Ona me ismeva. Vole me leđa. Ajmo sesti negde da jedemo. Ajde, tamo ima ono da se sedimo. Ajde, idemo mi da jedemo. Zdravo, evo mene ovako nešto kao malo redovnijem izdanju. Sada odlučili smo da jedemo. Kao što ste primetili. Yeah, jedemo! Ko je tu? E sad ovdje u Lindu kupili smo, vidite koliko peciva. Baš bubu puno koje... Sad pokazat ću vam šta već budemo jele, ne znam nije šta. I kupili smo ove štrude, to ste već vidjeli na početku vloga, a sada ćete vidjeti kako mi žderemo, naravno, naravno. Da, ja sam uzela dva peciva. Baš su zavljacnuti. Ovo je inače s viršlom i prelepo je. A ovo je inače štrudla i prelepo je. Inače, ovdje pola životinja nema. Što je jako loše. Znači, pola životinja nema koji su kao obeleženi da ih ima. Ali meda je slava. Meda je ubedljivo najslađi. Zato sam prosto medu najviše snimala. I tako to. Inače, jako je sunčano. Dobro, sad smo u hladu. Ali inače, jako sunčano. Ja ne znam uopšte koliko se vidi, šta, ni ništa. I uglavnom mi idemo ovo sad da pojedemo. Ako budemo imali nešto pametno da kažemo ili da snimimo neku životinju, da vidimo šta... No, ali trebaju ti rezervne čarape, možda što kupiti. Ponele rezervne čarape, ne trebaju mi. I uglavnom javit ćemo vam se kasnije ako nešto budemo htjeli da vam kažemo. Evo ih iza mene, tu mali magarci, možda ih možete vidjeti, preslatki su. Inače, ja da vam kažem, mi smo se sada bukvalno prejele i pojeli smo hranu što je predviđeno za all of day, odnosno čitav dan. Znači, mi smo unapred se nažderale za čitav dan. I to je jako loše, bukvalno pune smo, bukvalno prežderale smo se kao nikad u životu, ali kontam sad ćemo da šetamo. Labud! Labud, gdje je labud? Eno ga tamo labud, možda ga, evo ga, jedva se vidi, evo ga. Tu je negdje, evo ga. Jako se slabo vidi labudić, ali... Sad je mnogo lepše vrijeme, recimo sad je neki hlad, sad je neko kao malo olakšanje. Inače, tu su, treba da budu oni majmuni sa crvenom guzicom, ali ne znam. Priča se tome da tu ide babunja, sve mi se ne nije tako, ide ona tamo kornjačica. Gdje je kornjačica? Kornjačica. Jeste, ajna kornjača, mala, ne vidim, eno je, mislim... Pokušaj, lajk ako nađeš konjaču, mislim svakako lajk, ali... Hello, ups, ovo je cringe, ali vidite kako su prelepi ovi majmunčići, kako se penju, vidite ih. Inače, top su mi. Nismo više u Zuvrtu, sada smo tu došli direktno na jezero, sad ću da vam pokažem. E sada, želim da vam pokažem jezero dok... Želim da vam pokažem jezero dok je još onako lepo, plavo, deluje kao da je čisto. Da svi vi koji još niste bili imate feeling da je to zapravo jedno čisto, vrlo čisto jezero. Sad ćete da vidite kako je lijepo, kao more.
I onda kada se približimo malo, zapravo primijetit ćete neke čudnovatosti. Sad ćete da vidite, ne znam koliko se vidi na kameri, ali ovo je zeleno. Pazi na ove! Nemoj, molim ti, imam to. Nemoj te... Hoće da me gurnu u jezeru. Mala si kupa! Mala. Znači, u zeleno! Pazite, 24, kad bude 24 sata u zelenom fazom, doći ćemo tu jer sve je zeleno, čak i voda. Vidite kako je lijepo. Možda se tu slikam neke slike kao za IG. Ali nisam sigurna. Ovo je lijepo mjesto za turiste, zapravo. Lupam gluposti. Važi. Ina, ajde, spavam na klupu. Ajde. Ajde u vlog kako spavaš na klupi. Vidi se toliko kako spavam na klupi. Tu je živa život. Kako je sunčano, nema nikog. Nije mi jasno, uopšte nije mi jasno. Hello ljudi, samo da vam se javim da mi šetamo ovdje po jezeru, uživamo. Šetali smo skroz, vidite će, aha, dobiješ sve dok je prestala biti civilizacija, znači mi smo skroz do kraja išli koliko god može da se ide, a da nije neka šuma. Tako da mi smo se baš onako našetale, najele, napile, odmorile. Znači nas tri se nađa, kao što rekoh, nijedna od nas nema apsolutno uopšte memorije i sve brišemo samo da bi završili ovaj vlog, nismo ništa snimile jer ono kao kontakt nemamo više memorije, tako da ovdje završavamo ovaj video, a mi se vidimo u sljedećem.